radost mališana ovde ulicama grada Jagodine, ali sada je već nešto drugo. Bio je maskembal, sada je već ovo nešto drugo. Direktorka Violeta Nikolić, gost emisije, šeta mi priča, ajde da se lepo vidi direktorka ovde. Dobro jutro svima. Pa evo, šta nas očekuje danas ovde? Počeo od vrtića Pivarac, pa sve do izletišta Potok. Tako je, nosioc projekta je vrtić Pivarac. U skopu njihovog, jednog od njihovih projekata, mi smo rešili da produžimo dečju nedelju, nešto smo i najavljivali prošle nedelje, ako se sećate. Tako da, mi ćemo ceo oktobar obeležiti ovako, sorry. Danas, porodični karneval u našem izletištu Potok. Koristimo ovo lepo vreme da budemo napolju još uvek. Koristimo da sve te naše manifestacije održimo na svežem vazduhu i u prirodi, što jeste poenta da nam deca budu na otvorenom. Porodični karneval zamišljen je kao manifestacija koja će se, nadamo se, održavati svake godine u buduće, da to postane neka tradicija u ovom gradu, jer složit ćemo se svi da se trudimo da budemo jedna velika porodica. Mi smo mala sredina ovde i svi smo jedni drugima poznati. Vremenom se združimo sa roditeljima, kako nam deca provode po 8 i 10 sati u vrtiću, tako nam i roditelji sve više provode vremena, jer ta zajednica nam je bitna sa roditeljima puno. Znači, da roditelje dovedemo u vrtić ili u ovom slučaju izađemo svi napolje i da oni vide šta mi to radimo sa decom, kako, na koji način, čemu učimo decu, a najpre evo danas gledamo kako ih učimo porodičnim vrednostima, odnosno šta je to porodica, koliko je važno imati porodicu, biti uz porodicu, koliko je važna podrška porodice. O tome ćemo i danas pričati malo, imaćemo 8 tačaka, između njih ćemo imati malo i da kažem te diskusije, odnosno razgovore, odnosno prezentovati roditeljima naš rad. Učestvuju sve u karnevalu i u šetnji, učestvuju sve preškolske grupe svih naših objekata, kako u gradu, tako i u selu. Znači, negde oko 600 mališana je danas ovde, jer smo uključili i one koji su mlađi od preškolaca, a mogu da nam se pridruže u šetnji. S tim da smo pozvali sve roditelje sa mlađom decom, bilo da su u vrtiću, bilo da još nisu krenuli u vrtić, da nam se pridruže u šetnji, da nam se pridruže gore na druženju u izletištu Potok, da nam se pridruže koncertu, jer posle završetka naših 8 tačaka, koliko ima tačaka koje izvode naša deca sa vaspitačima i roditeljima, što je jako bitno, posle toga imamo koncert naše Mari, koja je muzički, da kažem, muzička zvezda za decu, koju deca jako vole, koja se bavi dečjom muzikom, nešto što je opet primereno deci i uzrastu, ono što treba da se neguje, a to je da svaki uzrast treba da ima ono čime treba da se uči, da se bavi i da sluša, između ostalog. Garderobe, ovde vidimo ponovo šarolikost i na maskembalu ovde sada, da li je neka obaveza bila ili to je samo pitanje što šarenije to lepo. Tako je, jesenje boje smo gledali da jesen upotpunimo sa temom, ali je i tema ove godine dečje nedelje bila i porodica i ljubav i Veliko srce Srbije, Dece Srbije, tako se zvalo, pa smo sve to gledali da obuhvatimo ovom temom. Nikakva nije bila obaveza, bila je dobra volja roditelja i vaspitača da eto baš ovi nosioci projekta iz Pivarca imaju obeleže sa majicama, a da druga deca nemaju, odnosno roditelji nemaju obavezu, eto da kažemo, izlaganja takvog vida ili troška ili moranja, nego prosto dobra volja svih je bila. Dobro, roditelji su ovde prisutni, da li je obavezno svi roditelji ili ko je hteo? Ko je bio u mogućnosti, ko je mogao radnom vremenu, da. Pa znate kako, nezgodno je bilo da koncert bude u popodnevnim časovima, jer je već vreme tako da nam ne dozvoljava da deca budu u nekom hladnijem periodu dana napolju, tako da smo ipak uzeli od 10 do 12 u najtoplju. Ali danas je dan rezervisan za to, prema tome nema što... Ko je mogao, on se, tako je, on se iskombinovao što se tiče radnog vremena, pozvani su svi i bake i deke i rodbina, pre svega porodica, svi oni koji čine porodicu, ali bit će roditelji sigurno koji su sprečeni da prisustvuju zbog posla, prenećemo im to kroz snimke, kroz slike, kroz doživljaje, kroz posle pregledavanja. Ovo je poznata lica ovde, da, moje drugarice, da, Ana, Maja, dobro, tu sam neke prepoznao, sad ću da vidim još koji su tu. Sigurno sam da ćete ih prepoznati puno. Da. Jer biće, ja očekujem stvarno veliki broj, odnosno mi očekujemo, s obzirom na 600 mališana, očekujemo makar toliko članova porodice, makar po jednog na svako dete. Ova poruka možda se pošalje i ljudima u Crnoj Gori koji su upoznati praznik Mimoza, veše, to je u Hercegovini. Tako je. Tako da može ova slika da im se pošalje, već im se šalje ova slika tamo. Zaista mogu da vide kako je to lepo organizovano ovde u Jagodini.
kome je palo na ideja? Pa moram da kažem da je tvorac ideje rukovodilac objekta Pivarac. Kažem, kroz projekat koji su radili već više meseci, došli su na ideju da održimo porodični karneval. Inače, dan porodice je 15. maj, ali mi smo tada imali pripreme oko završne priredbe preškolaca i nismo želeli da tada preopteretimo i roditelje i decu. Tako da smo rekli, a zašto ne u sklopu dečje nedelje, odnosno posle toga zašto ne bi na oktobar mesec produžili sve i da čitav oktobar koji predviđaju topao bude u duhu porodice, dece i svega onoga što bi inače trebalo mi da se bavimo tim. Za emisiju uživo govori direktorka Violeta Nikolić, za emisiju Šetam i pričam, baš je dobar vozič ovako, izbolo mi dosta po vremena, celu Čočetovu ulicu smo prošli pričati, to jest direktorka je gotovo imala odlično izlaganje i odlično upoznala gledateljstvo emisije Šetam i pričam sa ovim karnevalom. Pripreme nikakve specijalne nisu bile, dakle samo je bila obavezna ova garderoba i raspoloženje deca, vidim da su deca... I dobra volja, naravno, svih nas, jel tako, koje se nadam se biće. Ono što sam zaboravila da pomenem, to su nam i studenti sa pedagoškog fakulteta koji su nama uvek tu i ove kostime koje vidite, to su studenti pedagoškog fakulteta, znači ima ih preko 20 koji su nam se pridružili zajedno sa profesorkom svojom i oni će biti deo karnevala, jer naša stalna saradnja sa njima je naravno prisutna. Naravno, tu je i podrška lokalne samouprave, podrška grada, u svemu tome da sve to sprovedemo, da sve to izvedemo, počevo od zatvaranja ulica i organizacije svega toga do samo koncerta gore, tako da naravno, svi smo jedna velika porodica. Policija odradila svoje, jer vidimo da je sve bezbedno, da gotovo deca celom ulicom nesmetano idu, znači to su uslovi neki koji su bili obavezni kada su ovakvi slučajevi u pitanju da budu zaista za čestu desetku. Hvala. Trudit ćemo se. Jeste, stigla je, na osveženju je gore u potoku i očekuje nas sa nestrpljenjem i oduševljena je time što smo je pozvali ponovo, jer ona je bila naš gost prošle godine na priredbi za sve preškolce isto u izletištu Potok, gde je prenela utiske, kako ona kaže po povratku, da imamo toliko divan prostor za ovakve izvedbe i rekla je uvek ću se odazvati kada me budete pozvali, pa smo tako rešili da to druženje ponovimo. Tamo na tribinama, to jest gledalište i mjesto za apsolutno, svi su pozvani, apsolutno. Da li ima mjesta? Naravno, tribine gore primaju 1050 mjesta. 1050 mjesta, oko 600 mališana, očekujemo toliko i roditelja, baka, deka, svih koji budu prisutni. Poslali smo i goste sa strane, pridružit će nam se i neki od vrtića iz naše bliže okoline, očekujemo Despotovac, Batočinu, Ćupriju, Paraćin, pa mislim, oni su se najavili da će doći, svi su dobrodošli. Neka gledaju od nas, neka uče kako treba, jel tako? Da, ima od koga da uče, ima šta da nauče, pa eto, možda će slični karnevala biti u nekim drugim gradovima. Jagodina je tu krenula dobro sa ovom vrstom karnevala gde učestvuju predškolska deca vrtića. Violeta, meni bolji vodič nije trebao, da se hvalati na gostovanju, misli Šetam i pričam, a ja ću da ispratim ovu decu ovako, da budu i pozovite sve neka dođe, da budu svi učesnici u emisiji Šetam i pričam. Slobodno može da se maše, nije zabranjeno mahati, tamo vam posle. Uživo za emisiju Šetam i pričam, a ovdje je već ulica Čočetova, kružni tok, spriči se ka izletištu Potok i evo sada sva deca su ovdje. Učesnici emisije Šetam i pričam, dok je bila gost direktorka Violeta Nikolić, to nisam bio u mogućnosti, ali evo sada. Ja sam dobro ključila da snimam. Da vidimo ga se ronju. Unutri tu.
emisija Šetam i pričam uživo sa dečijeg karnevala. Karnevala u kome učestvuju deca svih vrtića u Jagodini i okolini. A ono što ih čeka, čeka ih i program na Bini izletišta Potok. Među ostalih bit će i miljenik ove publike. U poslednje vreme sve češće sa decom, decovna umetnica Mari. Lepo sam ja rekao da ću videti poznato ovde Dalibora. Ciao. Ćao, hvala na prepoznavanju. Ova grupa je malo zaostala, zaostali mali, dobro, uskoro će se pridružiti njima. Ćao, ćao. Ćao, ćao. Lepo se provedite gore. Evo i Dakija. Kako lepu sliku šaljemo u svet. Druženje dece iz Jagodinskih vrtića za nezaborav na ovom jesenjem karnevalu. A još malo očekuje program u izletištu Potok, gde je sve obezbeđeno za dobru priredbu, koji će svojom pesmom začiniti i nadam se ponovo osvojiti srca mališana, sodna umetnica Mari. Uživa emisija Šetam i pričam, Čočetova ulica, dečiji maskembal, dečiji karneval, maskembal je bio.
normalno sve je obezbeđeno, besprekorno od strane saobraćajne policije u Jagodini. Jedini učesnici u saobraćaju su ova deca koja polako idu ka izletištu potok i ka Bini. Evo, ovo je poslednja grupa mališana koji se grupišu ovde da bi stigli na odredište. Kao da ima još ostataka onih kostima sa maskimbala. Ali dobro, sada je to karneval. Sve to prolazi. Sve to dolazi u obzir. I gotovo sve smo ispratili. Ne gotovo, nego baš sve smo ispratili. Kakva su dečica bila u pušku? Dobro. Odlično, slušali su, imaju svi balone, maskice, baš je divno. Uživamo i danas. Teško se prepoznaju. Ćao! Jedna od najdužih, ali najslađih, najlepših emisija Šetavni pričam, tako ne bi bila kada realizujemo sa decom jagodinskih vrtića. Lepo smo hvalili saobraćajnu policiju u Jagodini, svaka vam čast. Nije bilo teško organizovati decu, nije bilo. Tako, mi ispratismo i ovu grupu učesnika maskembala, ovog jesenjeg maskembala. Za koji minut oni će stići i do Bine izletišta Potok, a tamo ih već očekuju iznenađenja i već nešto pogledo. Toliko za emisiju Šetam i pričam, uživo pri ispraćaju dece na priredbu koja ih očekuje u izletištu Potoka.